kamen uvek sreća prati, ali svako neka zna, dobro ti se dobri vrati. Plavo-bele zastave, nek se širom zaviole, brzi voz nek menje sve, naše pesme nek se ore. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Misa stigla. Ej, nema već. Ajmo ovdje ispod. Ajmo momci, ajmo u levi. Rasure, rasure, razvučemo ovdje legno. Ajde, grudno! Ninjo! Hoćemo da biti. Ja sam povedio, ok. Dob, dob, dob. Može, stati. Gotovo je sad. Ajmo, Jambrice, bravo. Napred, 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 Može, Cego, pozicija! Deki puno, peto linija! Edo, Edo! Idemo na duži napad! Ajmo, Rom, točno! Ide igra! Nijedno diži, nijedno vrti! Nijedno, bravo! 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 Bravo!
A vi taj dan imate to kako, da živiš da dobiti. A mi nismo to kako, onda ovo je spet. Ja mi neću da učinu. Može ovako. Vi se veli, dajme, ti se uzmi pozicije! Ja se posljedeći su djelom. Tako, ne, dvojte, ne, dvojte, vanje, dvojte, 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 okolo, dvojte, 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 Ajmo druga vrti! Može, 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 može
koga misliš da ne moram da vaša? Priče se rutine. Ovde da ko nema da je kao paradina. Oni došli, on se kao šebe obiće. Ja ne pađu nekom stavu. Prenos! Prenos! Dale! Tam bilo je da se vidimo malo, znaš. Druga! Ajde, ajde pa ti. Pa! Prijemno! Ti na mjesto se pravi. Aut, završna trećina, može! Ušte, te vremena nije da te vidi. Bravo, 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 bravo Čale! Tako je Čale! To je Čale! Pazi se go! Bravo, Čale!
Ajmo, dobar skok, dobar skok! Dobar skok! Dobro nazvo. On ide i to Ajde, ajde, ajde!
Prvo taj igrač, ajmo da igrač. Ajmo je kovar. Otvara on uvek tu, bravo! Bravo Jojko, bravo Jojko! Bule otvara! Dođi, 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 širina! Širina, Bojke nam treba! Dođi, Bule, dođi, Bule! Evo, dođi, rotacija, Bule, ajde, Bule! Bulate, pa nemoj da ga vrši, pritiš da se sudije, vodi ekipa. Pusti da igramo u fudu. Daj, svoja posta. Ajde, Bule, ej, brži igraj! Brži igraj, leđa, bliže, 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 odpusti! Bule, Ой, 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 Huh?
Da, gotovo. Kaže, u mene direktor, što ti ti mi da vrlo budu? Kje to je nove zove? Kak je budala? To što nisu tebe zadržali, neko budala. Ja imam interes. Ja sam tražio na Tesli. U naredni dve godine da mi dva lokala daju. Ja, ako ljudi budu fair, a gotovo je, to je bio jedino, a do sad nikad ljudi nema, nisam ništa, samo sam dao. I sad oni hoće meni tu da učinim, i vidi, to je u Rikod, tu kod mene, ona dva frizerska salona. Srednji, ta dva lokali, kažem, ovo je jedno sin, ovo je tvoje, ovo je tvoje, ti izađe, to je jedno kapu. Ovo je zrka napravo, ovo je zrka napravo. Pozicija dole! Bravo, lepo! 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 Bravo, Ako mi morate da čuje da sam pričao, ljubite, brat, tvoj, mi ne smijemo kući da pomenemo sud ni njega. Duma me zove, kaže, evo se zove se neke pođe, sakoš nema je sudijati, to neće zove. Svi ja što je udavljeno. Bravo, više! Ja da ne znam da je tvoj sin u toj pođe. Jedan pušte poziciju, bravo, blok! Pušte za hrvatsko spasno! Sviraj, pedal! Idi bre Kostiću cele nedelje jebe sve reze. Sram te bilo. Ležeš ko krava na njega. Može. Vule! Tito! Onda one neke ekstremne sportovske, ne može verati, to niko više ne. Ono, one kurce, ne bi jadio. Da niko nije! Čite, šta ti? E, sad šta? Ranije su ga tamburali kako su te sve sad. Kako mu već napredi da smo. Znaš šta je dobro kod njega? Dobro, ostani Jambro, ostani Jambro! Ti kaže drugo, staj u.
Niki tranzicija, Jovca piše! Maso! Čekaj, dobro! Jole, nađi igrača, Čale, igrač, Delke, Sega je povratna! Čuvajte Kostića, momci! Čuvajte 10, najopasnije! Paradina, otvaraš! Sego, igrač, Sego! Ovo volim da gledam. Ja stavio toporski udar prošli put. Petar je kupio Čaba stigla centra. Zašto ove bombe? Na Jovana, na Jovana! Ajmo, treba nam rotacije ovdje da Gule dođe na bok. Bravo. Miro, Joto, nosiš je, Jole! Zovi kretanje njegovog kutrenije, može! Tako, Gule, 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 Gule! Pa Joto, ne dole, Joto! Sin! Ovdje, Gule! Mirno, Joto! Ajmo, ti si futbaler, Mirno, igraj, bre! Je, možete, Bog, Joto! Digne gore tri pičke, mali! Ajmo, Gule! Ajmo, Gule! Gule, druga! Bravo, probi mi, ajmo, Gule! Sad! Matija, nemaš niko, Matija! Hajde, pravi! Sanje! Dobro, Sanje! Ne moramo da nabijemo, vrati ovu! Gdje se da uvrši? Gdje se vraćaš ti u kuću?
bravo! Controlla forse da tutti i Jambro, ajme, Čalac, opci je pasa u napred, ajme, ti si sada opci, osjećaš se oko nje. Pazi! A jebi ga, joj. Jelke! Ovi kod isli džipa, jebeš i vate više. Sine bre, kontroliši situaciju, pazi. Na buleta, na buleta! Bravo, Bule, evo je prava, idi Delke! Idi Delke! Bravo, Bule! Ovo, neće, Joso! Pa izađimo do centra, bre! Može prvo! Ida, dole! Ida, dole! Rutine, stišeš ti rutine, završnice, rutine. Šefe, mora da mu kaži. Ne može on. Malo je poginu, znaš. Sve gureju tamo. Propalio mi kompaks. Rok, na unutra! Da, da. Pa izbi Oto loptu! Evo, da. Pa šta se zajebavate tu? Joco, izbi Oto! Da li je moguće da filozofiraš? Jebo te No, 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 no.
Ajmo, bule!
Joco! Više! Bravo, Delke, moj! Više! Bravo, Delke! Šta ima, sine, ti od tog žutog njegov? Prva! Bez vala, bravo! Prvo! Napade! A ovo da li je moguće da nas baca? Nema vala, bravo, lopta! Jebem ti, Bojiću! Nema nikog! Loši, ali igrač, mamo, jebem da je. Polako! Bravo, Bule! Milutine, ne smije tako, Milutine, da te prođe, Milutine. Sa linije te dribla sa linije. Telom ga, telom brani. Pazi! Zadnji minut, jebo te, futbol te jebo, napravić prekide, ne treba. Ide, izbijemo plavi, reaguj, bravo, reaguj, beli! Bliže! Torba, grati, torba! Torba je jedan jete, treba nam duel! Odbije na blok! A daj bre, vole bre, gdje mu vraćaš u tri pičke matri futbol? Bule ovamo, bule! Ajde, bule! Ajde, bule, bule, dođi ovdje, bule! Ne čujem, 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 Ajde, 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 ajde,
sad ćemo da probamo. Daj drugo lopu, daj miksa drugo lopu. Daj drugo da vidimo. Ovo sudi da pozorim, šanse i baš. E, sudija, sudija. Evo ti proveri opet. Vanja! Bravo, Laki! Vanja! Reakcija, bre! Povratak, Deki, povratak, Deki! Pa unutra! Prenos, Paražina! Aleksa! Lajo! Dođi ovdje! Gasi! Ovdje, ovdje! Ne, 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 Čale, mirno, Čale, u bezbedi igru! Ajmo, Dinamo! Ajmo, Dinamo! Reakcija! Pa naš je ovdje, pogled je! Neki, neki, ajmo na udara, teksta! Bez greške, bez greške, igra, bravo! Sad ti, probaj! Dobro! Udara! 2-0! Nije bebi usta! Bravo, Cego! Bravo, Mari! Cego! Dobio je, bravo! Bravo! Samo jedna grav, pa da pijemo pivo celu noć! Grav, grav, grav! Samo jedna grav, pa da pijemo pivo celu noć! Lakše obade, lakše sine, mnogo jako. Povratak! Povratak! Ajmo, vani, vani, vani! Pozicija, može! Jebem ti pas da ti jebem krvavi višu pitu. Jebem ti loptu, jebem Božu pitu. Idi bre sine, bre, 2005. godišta, majke. Bravo, Čale! Yeah.
Pasto, idemo do kraja, bude, svi izbrnite! Evo, idem, trinu. Situacija, zmeni! Pazi tu, parka! Ruka! Ruka! Pa ruka bila, jebote, bol! A, umaj! A kad je ono zalet, on ćuti i stoji. Joco! Jebem ti sunce i lopta ti jebem u pičku. Thank you.
Ne možete,
Jaska Pojeka. Biće 3-2. 3-2 ili 5. Jedan u pritisak! Pritisak u napred! Kule! Kule! Ne ide da šuri! Uveri desne pa idemo napred! Evo,
Dobra! Dobra! Jule, napraviš kontru, pičku, mati. Brže, bliže se go! Drži! A, učale!
A učale, a si im napravio kontru. Evo ga! A što? Igre, Vanja! Bravo! Vanja! Laki, rokni napred, laki! Ajde, mi isto puti malo! Bravo, Niđo! Igraj, Delke! Uz liniju, Maki! Bravo! Nazad, Paki! Dođi, Gule! Ništa! Mira, deda! Bravo, deda! Paki, ne sme da se izgubi tako, sine! Evo problem je bio!
selektore moji. Tako je, majko. Teška nedelja, bolesna, ali si najbolji. Ali svi! Stupi li sve stane, i da mu pevaju, neka čuvaju.
Marika, Marika! Bravo! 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 Neki, probaj nazad, neki! Šteta! Ajde, neki! Tebe stavi ga da igra malo beka za moju dušu. Sad, sad. Gurni Segu da da gol. Dinamo! Šalim se. Brzemo! Dinamo! Brzemo! Dinamo! Bačemo! Dinamo! Bačemo! Dinamo! Tebe nismo se ne napili. Sad i za klince i za ovo. Nisi me zvao u gosta, nema već. Bačemo! Dinamo! Očekivao sam borbu, da sam da osvodim, da sam da se sam bolji uvijek. Niksa! Ajmo ti Laja! Ti Laja! Ti Laja! Evo ću budu otkrovenje da bolje da znamo. Sad ću ipak ovoj vesti. Crvene kapacije. A ovaj će bude igrati. Znaš ovaj goliš pred Lijonog je bio. Sveć kakav je bio. U luksu. Bravo, sjedimo, svako čak. Ništa, ništa, čalac! Ok, čalac, mjesto, mjesto! Ike, nešto! Čalac ima snajper, znaš? On je sve mi. Čale, ima snajka, da niša ne igrače, kad ga otkinu, vidi, prava ne znam. Slušaj, ovo, trenim ga, pred utakmicu. Pred utakmicu su važni ovdje. Ovo muđe je našim igračom. Kad ga odvari, subota, on ga sviđa na atletu, ovdje ga baca. On, tri kopće, on polonio. Ovo se polonio noz, a ja to je. Bravo, Čale! Ševa. Četiri, dva, šest, jedan, sada. Tako, četiri sredije, ti povrupe i ja. Sedam, tako, sedam. Dobro, sega! Ovo možda smo i njema. E, ovo je zapravo. Ovdje! Bravo, Sego! Zbini se, Čale! Bravo, bre! Tebi, počem se, ne? Potrebno to se da. Sve tako je. Ima će tri sebe. Ali ne za ovo da bi se tako. Sve ono analitično. Ovo je to bio. Samo
I onda ti se otvore tamo 1000 stolova. Lepo pišu. Sve, sve. Moj, moj druga. Iz detinjstva u Banatskom Brestotu gdje smo živeli. Vlada, pasaž, on nije god. On nije god. Jedan je to sanijali, doktor Mijali. Jedan je to sanijali. Jako je uvijek kutno podružio ovaj. Volim. Al prošli je uvijek jedan je doktor, za dva kluba je doktor, doktor Jali, jedan je doktor Jali, jedan je doktor, za dva kluba je doktor, doktor Jali, jedan je doktor. Ne, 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 više ima. Dinamo daj gol! Dinamo daj gol! Dinamo daj gol! Igra i to mi daj gol! Dinamo daj gol! Dinamo daj gol! Dinamo daj gol! Igra i to mi daj gol! Dinamo daj gol! Dinamo daj gol! Ne, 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 E, Sego, ne se zajeba se. Dalje, dalje, nema veze, dalje! A ne treba gol da primimo, pičkamo mače. Dalje, nema veze, dobro, nema veze. Jasno, neko, kvinica, svega ima. Nisu da je ono, mi imamo braća da je ono. Ja i oni smo odrasli, moji kad su mene vozili prostoročko dani babe, njegovi su ovako bili pod jego nama. Mislim da ti da ajmo dobro bre! Bravo, ovaj! Zatrano, zatrano! Živano! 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 Ajmo nazad, dole, Marika, sad je minut, ej! Nema gola, tiši do kraja! Živano! Ko ne sluša, probijemo! Ko ne sluša, probijemo! Miksa! Siže bre! Bravo Miksa! Bravo Miksa! Bravo Miksoni! Marika! Marika! Neću da pričemo. Što je sad? Bravo, bravo,
Ajde, baci, baci! Više blok, samo pucaj! Joj! Joj! Ajde! Dobre! Kole, kole, kole! Gospodine Stanković, samo će da mi minut trebati posle, ako nije problem. Za tebe i dva! I tri! Ja sam